Dobar dan, ja sam Abdullah Sadik, rodom sam iz Skoplja, iz Makedonije, a živim u Belgiji. Ja sam došao iz Belgije u Sofiji, VM Dent, da napravim zube svoje. Ovdje je stvarno veoma dobro i čini mi se da je najjeftinije nešto što se može desiti za implantante, pošto sam ja stavio implantante ovdje u ovoj klinici, mogu reći. Sve je najbolje i nadam se da će biti i drugim ljudima ovo što sam i ja stekao ovakvo saznanje. I preporučujem i drugim ljudima da dođu u VN Dent u Sofiji u Bugarskoj.